Prvo smo morali malo da se oporavimo od ove utakmice protiv Kabela. Jako nam je teško pao poraz i pored one dobre igre što smo pokazali, nije zgodno kad izgubite utakmicu i jako je mali period bio između ove dve utakmice i nismo imali baš puno vremena da radimo, ali dobro, Bože moj. Idemo u Kragujevac, ekipi Radničko koja ove sezone igra jako dobro, napravili su dobru selekciju i imaju kontinuitet u igrama. Biće jako, jako teška utakmica, naravno imamo i mi svoje adute i spremili smo se najbolje što možemo, tako da idemo da se nadigramo pa šta bude. Kakva je situacija u ekipi, kakvo je raspoloženje sada? Kažete da eto, možda je malo i poljuljano posle onog poraza, odlaska trenera. Na koji način ćete se suprotstaviti protivniku? Pa vidite, mi imamo jasnu filozofiju i principe u modelu igre i mi od njih ne odstupamo. Tako da gledamo samo da iskristališemo prvih 11 igrača i da oni imaju kontinuitet u narednim utakmicama, da se što bolje uigraju i da što pre krenemo da skupljamo bodove, jer bez bodova jako ćemo teško izgurati sezonu. Kakva je situacija sa igračima, sa sastavom? Dobro je, vraća nam se Petrov koji nije mogao prošlu utakmicu, Kostić Milutinović se vraća posle one odležane kazne za 4 žuta kartona, tako da u Kragujevac idemo kompletno.